Pozdrav youtuberi, moj nickname je NixiZizu, a ovo će biti moj prvi MMA trening na kome će me prebiti Dušan Đakić. Gde je moj prebijat, evo ga. Gde si, vrate? Gde. Nikse, brate, dobrodošao u MMA Akademiju Obilić, kod mog prijatelja, ovdje si inače ja, brate, spreman za mečeve i sviđa mi se što si, pored tvojih treninga, brate, ono, bodybuildinga i workouta, rešio malo da se oprobaš i u ovim vodama, brate, sigurno će ti koristiti. Nalazimo se, brate, u Batinici, u jednoj od najboljih i najopredljenijih akademija ovdje u regionu. Ovo je moj drugi trener, Nenad Toković, osvajač višestrukih, tj. Višestruki osvajač medalja u brodarskoj džiu-džici i prošle godine su oni i njegovi momci iz MMA Akademije Obilić bili šampioni Srbije u MMA, što je dokazuje Gori Oni Pehar. Dakle, s pomoć CDS-a. S pomoć, naravno, s pomoć CDS-a i Icka. Tako da, to ti je to. Šone, kad se treniđe ovdje održavaju, brate? Sad od septembra startujemo bukvalno punim gasom, tu smo nešto radili, treba završiti još ovdje. Učinili smo malo salu. Bukvalno ćemo svaki dan imati treninge i plus otvaramo sad, da to sad mogu da kažem, još nisam i MC na stranici, sad nešto napomenuo. Otvaramo kickbox klub Obilić, registrovan klub, patničarski klub, ćemo se bazirati na kickbox. Dolazi super trener, imali smo nekih planova da dovedemo sa Tajlanda, Tajlanđanina, ali nešto još. Još smo u pregovorima, ali otom potom to će biti top priča. Tu je i sekcija za brazilsku džiu-džicu. Da, imamo brazilsku džiu-džicu, želio tim, Umir Čučuz. I naravno MMA sekcija će se raditi. I MMA će biti kao što je bilo sad, Akademija Obilić. I pravimo za rekreativce, ali će biti bazirano baš za žene, onako malo ime. Na društvenim mrežama, kako je upisano, da znaju ljudi. MMA Akademija Obilić, Toković, Nenad, moja stranica, uglavnom tu pišem, trudim se da koliko toliko budem aktivan, da napišem te neke stvari. Vrat je već uzor rukavice, već ti se bije. Ja sam se već napalio, znači to je najbitnije kad uđeš negdje da se osjećaš da je to za to. Znaš, kad uđeš u teretanu da se osjećaš da vežbaš, ali se osjećam da malo da skackam. Ništa, to je to, ćemo nastavljamo opravo pa se živamo malo. Može, može, ja sam spreman. Ali tehnika je nula. Tu, ono, koji? Da. Dupa je izbačena. I pecaš njegovog okvota. Preko koji, ili ako on zapne, gori. Da, vidi. Opa, ja te muča. Vidiš, poši. I sad idemo u onu poziciju koju ne smiješ da daš, to je malo. Daj, zadaj. Dobro. Uva. Pecaš nogu. Pecaš nogu. Uj, letenje. Da vidi da mogu odadati. Imaš i sto. Može. Piša šaren. Daj mi. Vidi, ja svijet zalepim, mimo je tijelo. Uvijek idem u stijel, ne pravim ti prostor, luft. Uvijek sam tu. Vidiš. Jedan ti. Prostor i mi rukava. We'll be right back.
Evo ljudi, za sve koji nikad nisu trenirali MMA. Ja sam mislio to oni kao se bili. Brate, ovo ne bi mogo da uradim 10 sekundi ništa, znači... A nije bilo, je nije bilo jako nešto s moje strane? Ne, ne, ne. E, pomisle ljudi da... Pa dobro, nisam da vidim se... E, izvini. A sad ćemo ovo da rver, 100%, to možeš. Čovjek mi... Znači, ovo kad sam seo na njega, da mi neko rekao da možda me baci kako... Ja jedno rekao ide, brate. Sparing je MMA sporta, dali smo akcenat ne toliko na udaranje da ne bi dolazilo do povreda, koliko na taj čak meni rvački segment, da se ne rvem s tobom da opet ne dođe neke povrede, nego više dole kontrola na podu i vrate ta postura. Nadam se da si osjetio ti radi neki mišići koji do sada nisu, jer dosta u MMA, pogotovo u rvanju i brojskoj čučici, a i u samom MMA sportu kada radimo ground and pound, dosta radi mišići stabilizatori. Koji kontrolišu to da se telo iz nepovoljne pozicije prebaci u dominantniju, tako da, evo reci neke tvoje utiske. Moj utisak je, prvo, znači nisam verovao da neko može da me baca ovako, to znači nema šanse, ja sam mislio da ćeš ti da me bacaš, ali toliko da me baca, ja sam i da ne. Znači ljudi koji gledate, verujte mi, uopšte nije onako kako sam očekivao, znači kad gledate na televiziji ili na YouTube-u, kažete, vidi ga, nema pojma i ga pije, znaš. To je običan komentar, je običan. Da, kad neko gleda, kaže vam šta, ovo su štiri. Valjaju se, dvojice se valjaju. Brate, ima tu tolike cake, znači kad sam legao, onda kad mi gurno neke prste ovde, ovo sam ja sam onda pustio, ne mogu. Znači ima tolike fore, toliko je opšen ovo. A kad se škorpiona osetio na rezima, to isto nisam. Znači, najveći problem moj je bio kardio, znači, zato što kad dižete u teretani, vi navikavate mišić da radi 10 ponavljanja i staješ. A ovde nema, ovde se rade svi mišići i to milion ponavljanja, znači bukvalno meni je srce otkazalo posle 20 sekundi svaki put, nema šans više dišem. Zato što nije navikao, naravno uz trening bi se navikao, ali evo vidite da još uvijek nemoj da dišem kako treba. Čak smo imali plan neki da sad ne pomisliš ti nešto, da odredim jedno 6-7 ljudi, međutim evo, ti si se umorio na kraj. Na prvoj, brate. Na prvoj, ali si na kraju i odustao, bukvalno nema šanse. Šone, ono što se ja htio, brate, dosta ljudi trenira u teretani i što kažu, taj street workout i bodybuilding i fitness i dosta njih izrazi želi da počne sa MMA sportom. Šta bi ti, brate, preporučio nekom ko se tek približava i upozna sa tim sportom kao nekom početniku, na što da obrati pažnju, koji klub da odabere, naravno, pored nekolicine koje imaju u Beogradu. Šta bi ti savjetovao nekom ko tek kreće iz... sa vežbi snage kao što je ovo Messina. Da, snaga. Šta bi ti nekom preporučio, brate, kako da trenira? Izvinite što ste prekidao, znači on me čovjek, ako ste videli, bacio me, znači ja sam mu držao ovako špansko, on me čovjek bacio preko glave. Znači to je nešto što uopšte nisam mogao da verujem da može se desiti. Znači ovako kad bi se uzadrvao sa nekim normalnim čovjekom, ali čovjek me prebaci iza, znači čovjek je i ja kao zemlja, znači verite. Šone. Preporuka neka za neku... Prva stvar, šta treba da uradiš, eto, u njegovom slučaju oko je jak, super, ta snaga treba. Dobro je imati tu snagu, ali samo da naučiš da je preusmeriš. Da, ja ne znam da koristim snagu. Da koristiš kukove, da koristiš, da bi štedeo taj mišić i kad zatreba, on je dobro ga imati. Neko kaže, ne, ne treba, treba, dobro je kad si jak, što da ne, normalno. Ali da naučiš da kontroliš što svoju snagu, da se ne istrošiš. On je čekao, on si igrao s tobom, on je čekao da ti sam sebe spržiš. Ti si sebe spržio, tako je. Ti si bukvalno sam sebe povedio i tapkaš. Jer on zna šta da radi s tobom, zna šta radi sa svakim protivnikom, radiš posebno. U tom slučaju ta strategija je bila, da kažemo, njegova, on je iskoristio da ti sam sebe pojedeš, ti si istrošio se za pas. Da, verujem kad bi trenirao jedno 10 dana. Tako je, došlo bi to na svoje, da naučiš uz prave trenere, uz prave klubove, imamo. Hvala Bogu, imamo sad dobrih klubova u Srbiji,
svi govore, nemamo mi još Srbija, bla bla bla, ne, zašto, ima ovih dobrih boraca, da. Ima dobrih trenera, ima, publika je super publika, pre, Duka, reci pre 15 godina, 10, kad gledaš MMA, kad padnu dolje, svi žvižde, da, zato što nisu ljudi, jednostavno nisu znali šta je to, znali su za kickboks i to je to, koji ja, ja sam primio kickboks, tako onda mislim, pojma šta je parter dole, prelepa stvar, video sam sad. Evoluira sport, ovaj, tako je, evoluira i kod nas evoluira i sve više imamo dobrih boraca i u svetu i ovaj, ima dobrih klubova, CDS, Achille, ima dosta tih manjih klubova, također dobrih, znam dosta tih trenera koji se trude, uče, edukuju se da budu dobri treneri, što je super, tako da ovaj, to je to, momci, da preporučujem da video si sam. Da, stvarno. Evo, verujem mi, opet i meni si sad trenirao. Sad ti se radi, tako se da. Reci mi osjećaj u mišićima i to. Pa nije, jednostavno umor, znači toliki umor nije naviklo moje telo, to je jedan šok za organizam, kad ovako znači, nešto cepneš i ja ne znam šta se dešava uopšte. Da. Znači ja sam dole, pazi, ti si, ja ne mogu da verujem, ja sam na tebi, ti mene, kako ti mene baciš, nije jasno uopšte. Znači, ja uopšte ne mogu da iskontrolišem, ovo ide levo, desno. Znači, taj osjećaj kad gledate na televiziji, kad gledaš ti uživo ovako, uopšte nije isto. Znači, ovako je, no, gledaš šta se dešava, gde su mi ruke, razumeš, nije isto. Zato što je novo, ja. Miksa, hvala ti puno što si bio, brate. Šone, hvala tebi što si nas ugostio, brate. Hvala, momci, hvala. Ljudi, mi se vidimo i obavezno subscribe. Da, mi se gledamo. Dušan Đakić i ko želi da trenira MMA, pored kluba Car Dušan Silnija Hili, tu je u Batinici čuvena MMA Akademija Obilić. Vidimo sutra, čekaj, stavim, sutra moram da radim trening. Tačno, a sutra radim trening kako je trening to. Trening u teretani da ti mene maltretiraš. Da, pa ne, šipke će te maltretirati. Tako da to je to i hvala vam što ste gledali. Vidimo se, čao.